svih, pozdravljam sa vas, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. Pepe, pozdravim se nju sa ljudima. Ništa, dobro. Dobrodošli još jedan vlog, to jest motovlog, to jest pokušaj motovloga, to jest vlog motovloga. Zašto nije bilo motovloga jedno vreme? Razlog, putovao sam dosta. I zvuk je bio katastrofa, ugao kamere je bio katastrofa, tako da mi baš nije bilo nešto zanimljivo. Zvuk mi nije bio dobar, pa mi tako da kažem nije bilo zanimljivo da snimam iz razloga što to nije bilo ni blizu kvalitetno koliko sam ja očekivao. Ali danas želim da pokušam da isprobam nešto novo. Želim da montiram kameru na gornalu i da pokušam da napravim drugačiji ugao dok vozim. Također, vidi ovaj inženjering. Čačak inženjering. Stavio sam ovaj receiver pozadi, vezao ga nekim trakicama i ovom čičak trakom. I sproveo sam ovu purple pandu unutra u kacigu. Zato što mislim da će mi biti kvalitetni zvuk tako. Šta hoću da probam? Prva stvar, hoću da probam da vidim kako izgleda ovaj ugao, kamera ako ga stavim na guvernalu. Drugo, razmišljam da kupim novi GoPro, pa voleo bi da u budućim motovlogovima imam više uglova kad snimam. Bilo bi tako zanimljivije, bar ja tako mislim. I treća stvar... Ne, sad stoji. Treća stvar, želim napraviti slike motora. Prvo, nemam ih mnogo. Drugo, razmišljam da ga stavim na oglase. Vidim da će ekonomija u bunar da ode kroz par mjeseci, pa eto da pokušam. Imam neku cifru u glavi koju bi voleo da dobijem za njega, pa ako mi neko ponudi, što da ne, da ga prodam. Ništa, da ja se ovo montiram, pa da nastavimo sa motovlogom. I dobrodošli u još jedan motovlog, to je vlog motovlog hybrid. Kao što rekao malo pre, cilj današnjeg videa je da isprobamo novi položaj mikrofona, novi položaj GoPro-a i da napravimo neke sličice. Da napravimo neke slike Ducatija, pošto ih baš malo imam. I možda da ga okačimo na oglas. Ja sam ga, ko što sam pričao o tome pre par mjeseci, kupio jako jeftino, zato sam ga ne planirao ni kupio. Jer je baš jeftino se pojavio deal za ovakav motor i otkud znam, pokušat ću ga staviti do oglasa na malo više para nego što sam ga ja platio, da možda pokušamo i da zaradimo neku kintu, što ne bi bilo loše, jeli. Zašto mi je ta ideja pala na pamet? Gledao sam neke delove za Carreru i pao mi je na pamet jedan interesantan projekat. Sad, pogotovo kad sam bio u Philadelphia, kad sam vozio Branov, to jest kad smo se vozili u Branovom 996 GT3-u, shvatio sam da postoje neke stvari koje mogu da uradim koje na mom autu, koje će mi onako dosta unaprediti doživlje vožnje i jednostavno unaprediti upravljanje, unaprediti kompletan užitak, tako da umjesto da bacam pare iz svog džepa, možda nije bilo loša ideja da prodam motor i da uložim taj novac u onaj auto. Jako je velika gužva. Subota je, 3 popodne. Jako velika gužva. Uopšte mi nije zanimljivo voziti se ovuda. Putevi su uski. Mnogo saobraćaja ima. Mnogo teslaša, što znači da ne znaju da voze. Ili da uopšte ne voze, da se voze kola sama. Tako da mi uopšte nije prijatno, da budem iskren, voziti se ovuda. Postoja neki plan i želja, naša porodica se preselimo u južni deo Južne Kalifornije, dole u Orange County, što je nekih 50-60 km odavde. Ali to za sada zbog poslova naših i dalje nije moguće. I jebika. To je nekih poslovnih razloga i dalje nije moguće. Tako da mi motor ovdje ne treba. Dole je dosta šire, dosta prostora, ima više i mnogo su bolji putevi za vožnje. Imaju kanjone, imaju plažne puteve koji su super. I
koji su baš za uživanje, za vožnju, a ovaj, ovo ovdje uopšte nije ni privlačno, ni bezbedno. Meni je baš iskreno da budem mrsko da sednem na motor i da se vozim ovuda. Ima jedan deo tamo koji je super, kada izađem van Cabraća i kad dođem na onaj Palos Verdes poluostrvo, koje se vratno vidi dole pravo. Ali sve dok dođem do tamo je semafor, stani, kreni. Stani, kreni, gas, kočica, kvačilo. Baš, baš naporno i dosadno. Preterano dosadno. Živo me interesuje kako će zvuk biti, jer u zadnjih par klipova zvuk je bio očajan, morao sam mnogo da ga editujem, da mu mnogo filtera stavljam preko, da bi uopšte mogao moj glas da se čuje i razaznaje, da bi ubio vetar, a samim tim, kada ubijem vetar, ubijem i zvuk motora, pa se motor uopšte ne čuje. Što je onako malo bez veze, ja mislim da ljudi koji gledaju motovlogove vole da čuju zvuk motora, i ono, jedan od razloga zašto bi iko gledao motovlog je baš taj zvuk motora. Tako da, nadam se da će ovo popraviti celokupan doživljaj. Kapiram sad da je vratno bez veze što vi ne vidite levo i desno kada se ja okrećem, kada stanem na semafor, i znam da je to ovako veliki nedostatak ovog položaja kamere, ali cilj je da ovo bude sekundarni ugao, a da kupim novu kameru koja će ići na kacigu. Pa da imamo dva ugla, da kontent bude malo zanimljiviji. Ovo provlačenje između kole. Ovo provlačenje između kola je inače ovdje dozvoljeno po zakonu. To sam radno svakom o tom ovu rekao. Sme da se radi, ali ponovo među ovim vozačima nije baš bezbedno. Pogotovo ako idete malo, ako se krećete brže od njih, idete malo brže savraća, ali ako savraće stoji, a vi se pa lako provlačite, nije toliko strašno. Ali ako ste dosta brži, to onda nije u redu, tu onda niste bezbedni. Inače, još jedna čudna stvar kod ovog položaja kamere je što me više kamere nema na bradi, pa mi je jako čudno kad se okrećem da pogledam ima li auta, to što očekujem da mi kamera zakaci rame. U stvari kamere nema na kacigi. I još da budem iskreno laganiji ovako voziti, jer lakša je kamera. Pozadnji imam samo ovaj receiver koji valjda je tu i dalje. I gdje ćemo kad stanemo. Ferrari, Kalifornija. Idu, pišu kazne. Lepo. Ne, pametnija posla nego da smaraju narodje da im pišu kazne. Sad, što se slika tiče. Sunce je tačno iznad nas, tako ako se parkiramo ovdje neću moći da uradim apsolutno ništa. Mislim, nije možda, neću, idemo dole. Dole mislim da ima bolje ugla. Ovaj deo ovdje se zove Redondo Riviera, a ono dole ispred nas što vidimo je Palos Verdes poluostrvo. Bukvalno, svaki motovlog mi je bio u tom kraju, to jest ovom kraju, iz razloga što su to jedini putevi gdje ume da bude manja gužva, i koji su iole krivudavi, i koji su iole to zanimljivi za vožnju. Više zbog pogleda i činjenice da se vozite okej, nego zbog samog kvaliteta puta i nekog užitka, neke brzine koje možete da postignete, ali dobro. Šta je rade ovi baka i deka, a? Može li to?
najjača stvar od svega pre nekih 7-8 godina. U jednom trenutku sam gledao stan u ovoj zgradi ovdje, zelenoj. I mislim, ako me ne vara pamćenje, da li je bio jednosoban sa jednom sobom ili dvosoban sa jednom sobom, ali prej će biti dvosoban sa jednom sobom ili jednom kupatilom, jer sam u tom trenutku tražio takav stan. Rekao bih da je bio oko 2300-2400. Sad se rentiraju za preko 5000. Šta ti je Kalifornija i njihov market sa nekretninama? Aj ništa, ajmo gore, ovaj ne zna gdje će. Čikica ne zna gdje će. Da vidimo čikicu, ovaj da muri nije bilo, nadamo se. Ovdje bi ja neke sličice napravio. Samo da motor uperim ka dole. E, to je to. Tu ćemo i da stanemo. Nemamo mnogo vremena, idemo posle se vidimo sa našim drugarom. Jeje! S našim drugarom, jeje! Nismo se vidjeli 100 godina. Dogovorio se da odemo popijemo pivo negde. Tako da, nećemo mnogo, a se zadržavamo ovdje. Pravi dan za plažu. Ja se vozim motor, jevika. Ne veze. Sad ću spustim kameru, tj. Telefon ovdje, da možemo da napravimo neke slike i upaljali to ćemo, da li možemo da isključemo šta pod jako jakim svetlom i ovaj, na ovom parkingu, pošto ima dosta stvari oko mene. Ako napravim nešto, stavit ću... To što se tiče današnjeg videa, malo na brzinu, kao što rekoh, ugao kamere smo testirali, ostavite komentar kako vam se čini, zvuk smo testirali, ostavite komentar kako se čini, slike smo napravili, ostavite komentar kako vam se čine. To je to. Možda i posljednji put da je Street Fighter na kanalu. Ja svakako i dalje imam planove da kupim još jedan GoPro, kao što sam rekao, i da nastavim sa motovlogovima. Imam one motore koje sam želeo da testiram, to i dalje u planu, to i dalje želim da organizujem, samo ovaj, malo da mi se raspored na poslu ustali, da znam kad sam tu i da mogu takve neke stvari da organizujem, ovaj, da bukiram unapred i onda ćemo da pravim klipove. Ništa ljudi, to ja vas pozdravljam.